10 ljudi, dobrošli još jednu epizodu Minecrafta i danas ljudi smo mi u čokoladnom svetu. Pogledajte ovo, čokolade iz zemlje rastu, imamo čokoladno drveće, imamo negdje i čokoladne kokoške, čuo sam ih, ovdje su negdje, je ono čokoladna kokoška. Evo je čokoladna kokoška, znači imamo i čokoladne kokoške, sve od čokolade ljudi, bela, crna čokolada, šta hoćete. Ovaj mod nam daje ove ko neke nove bajeme i nove blokove, da imamo čokoladu i ko slatkiše, imamo malo da istražimo ovaj bajom ovdje i tu blizu je odmah još jedan drugi bajom, ima tri nova bajoma, da, tri skroz nova bajoma koje mogu da se stvore u normalnom Minecraftu i vi ovako naletite ko što bi naletili na primjer na mushroom bajom ili tako nešto. I aj sad da se prebacimo u game mode 0 i da možemo da malo kopamo i da istražimo neke stvari. I pre nego što nastavimo klip, želeo bih da pozdravim Nikolu iz Leštana i da pozdravim drugare iz 311 busa koji su me vidjeli u busu. I da ljudi, ako me tako nekad vidite u gradu, slobodno priđite, tražite sliku, možemo i da popričamo malo, nije nikakvi problem, bilo kad smo u gradu, slobodno priđite. I da nastavimo ljudi, znači ovdje sam vidio neku rupu i vidio sam veoma nešto zanimljivo, znači ovo su ko sve neki novi blokovi, ajde da ga razbijemo da vidimo šta ćemo dobiti. White block. I od white bloka dobijemo white i ja mislim da se od ovog white-a fora pravi bela čokolada. Znači imamo te nove blokove, imamo ovdje ko neki novu rudu bukvalno i sad ću da iskopam i dobit ćemo bukvalno cookies. Sad možemo cookies da iskopamo, ako znate cookies ne može da se naprave, mogu samo da se nađu u chestovima, a izgleda da sad možemo da ih iskopamo uz pomoć ovog moda. Dalje, znači u ovom bajemu svuda ima ove čokolade, znači imamo ovu ovdje prvu crnu čokoladu koje bukvalno možemo i da pojedemo, samo sad sam pun pa ne mogu. Imamo ovu, mislim da je ovo mlečna čokolada, da vidimo da ovo je mlečna čokolada i imamo i ovu belu čokoladu. Znači to su valjda tri čokolade, možda ima još čokolade, pogledat ćemo poslije u creative modu, ali sad čisto onako istražujemo, gledamo šta ima. Isto me zanima šta su ove, ovo trava samo izgleda, neka ne može da se pokupi. Ovo drvo, šta će mi dati, o, kokoška, hello kokoško, što je došla da me gleda nekako. Da uzmemo da razbijamo ovo drvo da vidimo šta ćemo dobiti, da li dobijamo drvo ili slatkiše, to me zanima. Op, ovo drvo je šuplje ladno i izgleda da se razbije celo drvo kad razbijete dole podnožje. Čekaj da ga razbijemo ponovo da vidimo šta će, da će se razbije u stvari celo. I, a, razbilo se celo, ekstra. To bi volio da vidim i u običnom Minecraftu. I kad ove blokove stavimo ovdje, dobijemo ove ko štapiće. Kako se zovu oni čokoladni štapići, ne znam ni ja. Ali mnogo sukost. Ok, našli smo još neku ovdje pećinu da vidimo da li ima nešto unutra. Znači ima ovaj blok ovdje skroz crni. Dark chocolate blok. Znači sigurno od ovih blokova, dark chocolate bloka i ovog white chocolate bloka, valjda od njih možemo da pravimo neke stvari. Ok, ušao sam u game mode da uzmem baklje ljudi da vidimo šta se još nalazi ovdje u pećini. A, naravno, ima i čudovišta. Ne možeš da uđeš u čokoladni svet a da nema čudovišta, pa to ti je. Znači ovdje imamo, znači ovo su ko fora rude ove čokolade i to, i sa tim rudama možemo da pravimo čokolade. Bukvalno skupljamo veliku čokoladu, napravimo malu čokoladu i evo sad smo pojeli ovu jednu čokoladu i regenerisala nam, kako se zove, ovaj glad. I sad idemo dole da vidim da li mogu još nešto nađem, znači ovdje još uvijek ima čokolada skroz dole. U, kostur. A ne s čim da ga bijem, ne s čim da ga bijem. A, difficulty 0, poz, ne trebaju nam čudovišta trenutno. Ok, izgleda da nema ništa dublje kad u ovim pećinama, izgleda samo da ima čokolada i cookies. I to je to od ovog bajama, ja mislim, samo još kokošku da vidimo. Evo je kokoška, hello kokoško. Ako ubijem kokošku, da li ću dobiti nešto, dobijem piletinu. A znam da kokoške daju i jaja čokoladna, sad ću pogledam. Čokolate, evo ga, chocolate egg. Znači imamo različite kokoške koje daju različite jaja. Čekaj da imamo chicken, isto mi to zanima. Da, ima i čokoladna kokoška. Sad ćemo da ih stvaramo malo više da vidimo šta možemo dobijemo. Znači većinom se dobija ova crna kokoška, ima i male čokoladne kokoške, vidite. Ali izgleda da samo mogu da stvorim ovu crnu čokoladnu kokošku. Isto oni bacaju ova čokoladna jaja, ne daju ona običaj jaja, nego čokoladna. I ova čokoladna jaja izgleda da ne mogu da se bacaju, nego se samo jedu. Ok, sad idemo dalje da pokažem sljedeći bajom. Sljedeći bajom je bukvalno ko gumene bombone bajom, što nam daje ove kofora gumene blokove na koje možemo da skačemo. Ja mislim, čujete ko slime blokovi, malo se čuje, vidite. Oskočio sam malo, evo, čujete, čujete. I oskačamo foru uz ove slime blokove.
ovo su ko sve slajmovi, trebalo bi da, ne slajmovi, ovo su ko žele blokovi, vidite, ima različitih boja, šarene su baš i dosta je veliki ovaj bajom, trebalo smo još onako pomešano ovom čokoladnom i žele bajomu i evo su nova, ko, novi mobovi, što su ko silverfishovi, ali su ko od želea. Sada ubijem samo ovog silverfisha i trebao bi da mi dropa, ne, nije mi dropao. Obično kad ubijem ove silverfishove treba da dropaju fora bombone. Ajde, što bi ja volio da imam ovako u stvarnosti neke kako se zovu bube koje ubijete i dobijete žele. Čekaj, dođi ovamo, de bežiš, tako. Kritovao sam ga, ali ništa nisam dobio. Znači, izgleda da se od ovih blokova dobijaju ti slatkiši. Da imamo što možemo dobijemo. I dobijamo gumene crviće, ljudi. Ko voli gumene crviće odavde? A, nek napiše dole u komentarima. I ovo ovde su isto neke žele gami blokovi. Lampav gami. Izgleda da dobijamo samo čisto neku ko gumenu bombonu. Izgleda da svaki ovaj blok daje nešto drugačije. Zeleno će nam dati isto lampav gami. Izgleda da zavisi od izgleda tih blokova. Znači, ovi ko, na kojim skačamo će nam dati lamp bombone, dok ovi ovde ko malo sa nekim, ne znam, linijama, oni će nam dati ko valjda crviće, čakaj da provarimo, da, oni će nam dati crviće, da li postoji još neki fora različiti blok koji će nam dati nešto drugo, eno tamo vidimo one zelene blokove, ali nije to, izgleda da samo ima ta dva bloka, ali ako kopam dole, da li ću možda naći još neki? Izgleda da ne, ljudi, prokopao sam čisto rupu, iste blokove sam dobijao, sad ću se vratim gore. I vidite, ovaj bajom je bukvalno samo žele svuda, ravan skroz, imate ko neke samo ove mobove, ovde ne dešava se puno, osim što možete da skakućete onako bez veze. I mislim da je to od ovog bajama fora i od ovih mobova. Čekaj da prebacim samo na dan. Ok, sad smo u danu i da vidimo te gumene bombone. Šta imamo fora ovde? Lampav gummy, gummy worms i sugar crystal, ne znam šta je to. I neki butter churn, šta god da je to. Ovde imamo različite ove fora blokove i ima taj jedan, još jedan bajom koji je bukvalno ko šećerna vuna bajom, ali njega ne mogu da nađem pa ću nešto napraviti nalik toga. Ok, ljudi, ovako bi nešto trebao da izgleda i treći bajom koji ne mogu da nađem. Ovi bajomi se bukvalno stvaraju ko ovi normalni bajomi, znači vi uđete u svet i istražujete ga dok ga ne nađete i ovaj bajom nisam nikako mogao nađem. U tri sveta sam pokušao da nađem ovaj bajom, ali nisam mogao i ovom bajomu je ko šećerna vuna, imamo ove drveće ogromno od šećerne vune, imamo ove ovce od šećerne vune, ove neke biljke, isto šećerne vune, od čega će biti i ko neke male žbunove i pošto ove ovce bukvalno idu okolo i jedu ovu šećernu vunu, uništavaju ovaj bajom, morat ću da ih ošišam. Znači, kad vi ošišate ove... Ok, izgleda da ne mogu da ih šišam, piše tamo da možete da ih ošišate, ali izgleda da ne možete da ih ošišate, malo čudno. Ja sam mislio da može i pisalo je čak da može, ali izgleda da ne može. Ali ovo možemo da pokupimo, ovaj cotton candy plant, i valjda njega možemo i da pojedemo i da zasadimo. Samo sad nisam gladan pa ne mogu. Isto imamo ovaj fora cotton candy bush, ali njega ćemo da vratimo na mesto. I mislim da se od ovoga ovde možete da sakupite fora ovaj cotton candy i od njega možete da napravite različite fora ove kako se zovu slatkiše. Isto ovo drvo da pokušam da razbijem. Razbije se isto celo drvo i dobijamo fora cotton cane blok i od tog bloka se pravi valjda štapić, tako nešto. To je zanimljivo, ovaj blok, ovo je bukvalno ko, ima zvuk ko vuna, mislim i šećerna vuna, samo ime i kaže. I izgleda tako i zvuči tako, što mi se mnogo sviđa, nekako izgleda nekako mnogo šareno, voleo bi da dobijem neki svet da ima ona sva tri bajama zajedno, jedan pored drugog i samo putuješ i jedeš ove slatkiše. I ljudi, ajde da pogledamo šta ima još od ostalih blokova koje mogu da se kraftaju i nađu, pošto ne mogu sve da nađem kako se krafta, jer nema puno na sajtu recepata, pa moram bukvalno samo preko Creative vam pokažem. Butter churn, nemam pojma šta je to, ali imam osjećaj da se to koristi da se naprave ovi slatkiši. Imamo ko ovaj brownie, to je ko neki slatkiš, isto ne mogu ga pojedem, ima različitih fora tih brownija. E, to je taj white što smo iskopali, sigurno taj blok i može odmah da se jede. Ovo je dark brownie, ovo je ko puter i sigurno taj puter koristimo za nešto, za neko kraftanje. Candy cane-ove koje nisam našao sigurno se kraftaju, znači da vidimo da li mogu da postavim ovaj candy cane, ne može. Znači izgleda da se ovi candy cane-ovi kraftuju, imamo ove čokolade što smo vidjeli, čokoladna jaja. Ima sugar crystal što se on sigurno kopa u ovi candy cane
ko bajemima, ali pošto ja ne mogu nađem taj bajom, ne mogu da nađem ni rudu, ali sigurno se on kopa. Imamo ove gumene bombone što smo sve vidjeli i imamo ove blokove koje većinom smo sve vidjeli, samo da obrišam ovo ovdje. Znači nismo vidjeli ovaj candy cane blok, on se nalazi ne znam ni ja gdje, možda samo za novu godinu se pojavljuje. Možemo da pravimo cigle od čokolada, imamo fora dark brownie blok, dobro to nismo vidjeli, ovo smo vidjeli, lišće smo ovo vidjeli, ovo smo većinom sve vidjeli, šećer nismo vidjeli. I kristalizovani šećer, da imamo ove blokove, da ih poređamo. Znači imamo ove ko candy cane, ovo su ovi slatkiši. Isto imamo ovaj ko chocolate blok. Imamo brownie. Brownie izgleda ko zemlja. A brownie jeste zemlja nekako, vidite kako izgleda čudno. Sigurno u čokoladnom biomu se on pojavljuje. Imamo ovo lišće čokoladno i šećer koji nismo mogli da nađemo. Čekaj da uzmem pik i da prebacim se u normalni mod i da pokušam da iskopam, da vidim da li ću dobiti neke iteme, game od nula, evo ga, i ajde da iskopamo sad ovo. Da, kristalizovani ovaj đavo nam daje šećer, a ovo ovdje nam daje suvi šećer, znači kristalizovani nam daje kristalizovani, a ovaj suvi nam daje suvi. Dalje imamo ove, da li možemo dobijemo neki candy cane, ne može, ali ako ga stavimo ovdje, da, ovdje se dobije, znači ovo se bukvalno iskopa i samo kraftate svoje candy cane-ove, ljudi, vidite kako ovo dobro izgleda. Dalje, brownie, nisam mogao da provalim, ali izgleda da i on ovdje bi trebao da stavi, da, evo ga, dark brownie dobijamo, i ako stavimo ovo chocolate ovdje, da, dobit ćemo čokoladne fora kolače, ako ih ovdje namestimo, da, dobit ćemo čokoladni blok, ovo je ekstra, brate, možemo napravimo neku kućicu od ovih čokoladnih blokova, od svega skoro može da se napravi blok i da se napravi nešto, mnogo mi se sviđa boje i što ovako sve dobro izgleda, uklapa se uz originalni Minecraft. I ljudi, ja mislim da ću ovdje da završim ovu epizodu Minecraft Mod Review. Ako vam se sviđa ovaj mod, nemojte da zaboravite, ostavite like i komentar, mnogo znači, napišite šta mislite o ovom modu i naravno ljudi, sabujte se, postanete fullovac, kliknite zvonce da bi dobijali notifikacije kad mi izbacimo novi klip, to vam predlažem ako želite odmah prvi da budete koji možda pogleda klip. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi ljudi. Pozić, vozić.